U toku emisije pitanje novinara Marko Osmočić i Viktorija Mitrović odgovarali su na pitanja o svom odnosu. Da li ste svesni šta radite, vašeg ponašanja i reči koje izgovarate, pitao ih je novinar. Jesam, pričam u svoje ime, ali onda kada se sve izdešava, kada vratim film, budem svestan, nisam pribran u svim situacijama. Mi već 4 dana nismo zajedno da kucnemo u drvo. Ja ne znam šta da radim, ja imam odgovornost za sve što radim. Sebe sam dovela u loše stanje zbog našeg odnosa. Kada se desilo sve ono sa Dinom, nismo trebali da ulazimo u odnos, kao i on sa Alex. Dosta stvari je naš odnos dovodilo do problema. On mi kaže da je to trenutna sreća, ja imam emocije, odgovorila je Viki. Optužio si Viki da je ona od tebe napravila seljakom, obratio se voditelj Darko Marku. Jeste, osjećao sam da je to bilo više puta, sada sve ima svoje, zašto smatram da je problem, jer sam sebe dovodilo do ludila. Ja sam imao emociju prema njoj, nisam joj gledao kao objekat. Dovodila me do stanja ludila, ima ona tog otrovnog da budi ono najgore. Ja sam trebao da budem pametniji, ja napolju ovako nisam funkcionisao. Smatram da je ona to izvukla od mene. Ako žena ume, napravit će i slabića i gospodina, pričao je Marko.